sve Aleksiću, dobar dan ili dobro predveče, Boga mi. Nema reflektora jedino. Danas izgleda nije ni svanulo. Dobro, ja se nadam da svi će i da će prvo kolo biti dobro. Verujem da hoće, bar što se nas tiče, da kažem one fraze koje obično treneri kažu pred prvo kolo, spremni smo, jedva čekamo da počne, kod nas stvarno tako i jeste. Mislim da jesmo na onom nivou na kome smo želeli da budemo, da smo napravili čak možda i neki dan namerno, neki dan više između poslednje utakmice u pripremnom periodu i ovog prvog kola, da bismo se malo uželili fudbala, da bismo sklopili još neke stvari, tako da mislim da ćemo imati dobro otvaranje sezone. Sad sam pitao Filipa kako je oporavljao se, međutim, na njega, a sad i na drugog Filipa, Filipa Tolića, nećete moći da računati. Da, od juče Filip Tolić ima povredu. Šta je tu je, čekat ćemo da se oni oporave i oni će imati poseban program posle kad se budu oporavili. Najveći problem je u tome što su nam to oba igrača koji su iz iste linije, a to je ono o čemu smo pričali, da smo hteli da imamo tu rotaciju, tu mogućnost kombinovanja, mogućnost da ako nam ispadne neki igrač da možemo da ga nadoknadimo dobro. Eto, to je možda najveći problem. Ovako mi imamo dovoljen broj igrača i mislim da su svi oni zdravi, jesu, da su svi orni i spremni za početak. Osim dva Filipa Đorđevića i Tolića, da li još neko po zakon pitanja? Nemamo nikakvih dilema što se toga tiče, bar što se tiče zdravstvenog dela. Onako kako sam rekao, bit će tu među tih 18 igrača sigurno mesta i za neke od ovih mlađih, i to ćemo gledati da nam bude praksa pred našom domaćom publikom, da ih vide gledaoci, da oni malo razbiju tu eventualno tremu oko toga, tako da standardna postavka skoro onakva kakva je i završila prošli deo prvenstva. Ponovo kažem, nismo imali nešto posebno razloga da menjamo, naravno Novajlija Momić, golman, Perić i ove druge Novajlije će takođe biti u kombinaciji za sastav tima, pa ćemo videti kako odmiče utakmica, šta će to biti sve. Vidim, atmosfera dobra na treningu, što je dobro. Da, dobro je, pogotovo oni vole ovakve treninge, ovo je upravo usmeren na te akcije za završnice, za davanje golova, naravno, raduju se svakom golu i dobro je to, dobra je atmosfera, nemamo čemu da se žalimo. S obzirom da smo krenuli u trku da osvojimo prvo mesto, obično za timove koji vode na tabeli se kaže da protivnike neće moći da biraju, da je svaki težak, svaki značajan. Jeste, bez obzira što nama sad u nedelju dolazi ekipa Svilajnica koja je u donjem delu tabeli, koju smo mi u prvom kolu tamo i pobedili na njihovom terenu. Ja sam imao i ličnih iskustava da to prvo kolo protiv nazovi slabijih ekipa i nije ispadalo kako treba. Imao me dobre pojedince. Nećemo se opustiti, već dugo vremena pričamo o tome da nema opuštanja ni slučajno, da će svako ovde doći sa posebnim motivom, da će nas svako na svom terenu čekati sa posebnim motivom. Idemo utakmicu za utakmicom. Prvenstvo traje, neće se prvenstvo rešiti ni u prva tri, ni u prva pet, eventualno možda u tamo pretposlednjem kolu bude jasna situacija, ali dotle smo mi spremni da idemo u trku. Neka se sreća. Hvala vam.